Jao, kakvo je ovo čudo! Juj, kako je sladak! Dođi kod mene. Pođi sa mnom. Dobrodošao! Kako ti se sviđa ova kućica, jeli? Što? Ne dopada ti se? Hoćeš drugu? Pa dobro, smislit ću nešto. Aha. Eto, vidi, sada imaš 2 sprata. Jel ti se dopada? Šta? Hej, hoću i ja kuću za svog zeca. Hajde, smisli nešto. Trenutak, gospođice. Pomerite se. Što? O, da, ova zlatna saksija je baš za mene. A dodat ću još zlatnih novčića i poliću ih također zlatom. O, da, poraslo zlatno drvo. Šta može biti bolje? Jesi vidjela? Sad ću ja nešto smisliti. Ja ću umjesto novčića sipati šarene Skittles bombone i poliću ih vodom da vidimo šta će da poraste. O, to je šareno drvo. Tako je lepo. O, ne mogu da verujem da si uspela. Dođi ovamo. Sredi mi interijer. Da, imam nekoliko primjera. Hajde da izaberemo. Wow, da. Sviđa mi se. Sad će naši radnici sve srediti. Bravo. Šta? A ne, to nije to. O, ovo je baš ono što mi treba. Dakle, stavit ću to unutra. Aha, izgleda cool. Hajde, mališa, uđi. Sad ćeš imati gde da se igraš. Ekstra, jel ti se sviđa? O, imam ideju. A evo i objekta. Dođi ovamo. A, šta? Moj džemper! Super, uspela sam. Dakle, sad ću napraviti nešto zanimljivo za svog mališana. Aha, namotat ću na viljušku, zatim iseći. Aha, posle iseći ovde. I gledajte, zar to nije preslatko? Sad imaš smetani tepih, uživaj! A šta ti radiš? O ne, ovaj nameštaj mi se ne dopada. Hajde da ga malo popravimo. O, da, tako je bolje. Super, sad je ekstra. Okej, a vreme je da uredimo sobu za našeg zeca. Ovdje će biti baš udobno. Hajde, mala, uživaj. I hoću da ti stavim haljinu. Tako si slatka. Jesi gladna? Volim te. Šta kažeš na ovo, Leslie? Pa nije loše. A šta ti hoćeš? A, shvatila sam. Eto, sada možeš da piješ vodu kad god poželiš. Ali to još nije sve. Sad ću ti napraviti jako udoban kauč. Aha, sad čekaj malo, brzo ću. Ostalo ga je saviti. I eto, baš je lep, zar ne? A sad ću napraviti stolicu. Ovo će biti nogice i eto, ovdje možeš da sediš. Ali ni to ni sve. Ovo će biti stočić. I da, naš nameštaj je spreman. Baš je lep, zar ne? Drago mi je da ti se dopada. Pa dobro, to zaista nije loše. Okej, vreme je da sredim sljedeći sprat. Ovo će biti zidove. Zatim ću staviti krevetac. O, tako je mekan. Odlično. I još nekoliko detalja. Aha, zatim lampa, tepih. Vreće za sedenje. I eto, draga moja, sve spremno. Hoćeš da odspavaš malo?
Izvoli, odmori se. Laku noć. Volim te. O, šta se dešava kod tebe? Ne mogu da skinem to. Joj. Ups, izvini. Šta? Krpa? Kako si smela? Rekla sam izvini. Dakle, to će biti zidovi, super. I tepih sam stavila. Aha, a sada treba sve ukrasiti. Joj, kako lepo. Baš mi se dopada. A sad mi trebaju ove kuglice. Sipat ću ih u kesu. Aha, još malo. Dosta. Zatvaram kesicu i stavljam ovdje. Ali ni to ni sve. Uzet ću 2 slamčice i napraviti nešto od njih. Jeste shvatili? Da, to će biti bazen sa kuglicama. A sad mi trebaju čarape. Treba naći čistu. Fuj bre, skloni to od mene. Šta radiš? Tvoje čarapa baš smrdi. Šta kažeš? Jao, ti si nemoguća. Pa dobro, nećeš da se igraš, ne moraš. A ja ću nastaviti da sređujem našu sobu. Naduvat ću balon. Aha. Ups. Nema veze. Zatim ću staviti malo leta. Da, tako je. Gledajte šta sam napravila. Zar to nije ekstra? O, tako sam kreativna. Mali, tvoj sprat je spreman. Možeš da se igraš ovdje. On je tako srećan. A znači srećna sam i ja. O, volimo naše ljubimce. Dakle, mislim da je vreme da sredimo gornji sprat. Aha. Ovdje ću sipati kamenje. Joj, kako lepo. Ali ni to ni sve. Hej bre, skloni se. Ups, izvini, nisam htjela. Sve super. Odlično. Dakle, ovo zlatno drvo ide ovdje. Zatim ću staviti klupu i ljuljašku. O da, sve tako zlatno i skupo. A gledajte ovu fontanu. Ona je savršenstvo. Hej, draga, vidi, napravila sam za tebe lepu baštu na krovu. Baš je super, zar ne? Da, to sve za tebe. Uživaj. Tako te volim. O, to je zaista slatko. Znaš, hoću i ja da napravim nešto na krovu. Samo da nađem. O, to će biti super. Baš lepa ležaljka. Stavit ću još i drugu. Čekajte, smislila sam još nešto. Samo da nađem. Ne to. Ne bre. Gdje? O, to je baš ono što mi treba. Suncobran. Sada moj paco može da se sunča ovdje. O, mogu još sipati trave ovdje. Aha. I staviti lopatu. Divno, ali nešto nedostaje. O, tačno. Stani, treba mi točak. Aha, to će biti ljuljaška. Hej, mali, upadaj. Gledaj, da li ti se sviđa tvoja bašta? Da, i ja mislim da je odlična. Aha, tu možeš da provodiš vreme kad je napolju toplo. Drago mi je da ti se dopalo. Dakle, hajde da pogledamo rezultat. Ovo je moja zlatna i skupa kućica. Baš je ekstra. A to je moja šarena kartonska kuća. Napišite u komentarima čija kuća vam se najviše dopala. Aha, čekamo vaše mišljenje. Ukoliko vam se dopao ovaj izazov, stavite like i obavezno zapratite naš kanal. To nam zaista mnogo znači.